Zdravo, ja sam Roza, dobrodošli u moj program Sve o Hendi. Sada ću vam predstaviti jastuče za putovanje, punjeno hendinim ljuspicama. Svima nam je poznato kada putujemo dugo, da li autobusom, da li kolima, sve jedno, da li avionom, kada provedemo puno sati tako sedeći, počne glava da nam pada u levo ili desno ili nazad, i sam taj položaj, vratni deo kičme, onda na udaru i kasnije slede glavobolje, umor, istrpljenost i tako. Zbog toga je ovo jastučje izmišljeno, ja ga radim sa hendinim ljuspicama i radim ga tako bogato. I svi znamo kako se to koristi, stavim se zlata. I lepo se naslonimo na sedište. I sada kada želite da spavate, iako vam ode glava levo, ona ne može da ode kao kada nije tu jastuk pa da padne skroz levo, nego ostane tu. Ili desno, ili nazad. Znači, ovo jastuče vam spašava muku pri putovanju. Mogu da ga koriste svi koji putuju. Jedino mislim da baš vozači ne bi mogli, a možda bi mogli i oni. Kasnije to jastuče, kada stignete na to odredište, gde ste mislili, možete kasnije da spavate na ovom jastučetu. Mnogo je higijenski da spavate na vašem jastučetu, nego na nekom hotelskom jastuku. Ako vam je ovo prepuno hende, onda, pošto sam uradila tako, možete da skinete, imate unutra cipzer, i izvadite ljuspice ako su vam puno i onda napravite jastuk niži i samim tim dobijete jastuk za spavanje u hotelskoj sobi. To bi bilo to, jastučito za putovanje od hendinih ljuspica. Pozdrav da vas Roza.